Gospođo Brnabić, vi ste bili, on je bio zvezda Siniša Mali Panama Papersa, a vi ste bili Malta Files zvezda. Samo što je ovde u Srbiji akcenat stavljen na jednog drugog ministra koga je trebalo politički diskreditovati, verovatno zbog veza sa Rusijom, gospodina Popovića, a potpuno je prećutano da ima mnogo zanimljivijih ličnosti, poput recimo Nenada Kovača i advokata Srđana Kovačevića, to je glavni advokat Demokratske stranke Dragana Đilasa, Bojana Pajtića u svim njihovim aferama, istovremeno advokat gospodina Kovača, kuma Nikole Petrovića, da je njegova firma Južna Bačka koja je sa državom poslovala u vreme vlasti SNS-a preko 100 miliona evra. Već sam rekao, to je vlast koja se zasniva na bajkama, na neistinama, na lepim idejama koje su nemoguće ili na ružnim idejama koje su moguće i lako sprovodive i to se čini vrlo jednostavno. Tako da mislim da će građani Srbije koji do sada nisu imali dovoljno znanja iz oblasti četinara, specijalno jelke novogodišnje, sada posle ovog zasedanja posebnog imati, a sve zahvaljujući našoj predsednici vlade, potpuno znanje o tome kako, gde i ko kome jelku postavlja, plaća, kiti i raskiće. Bilo bi dobro da ljudi koji se malo bave ekonomijom, silom prilika, a trebalo bi da znaju to jako dobro, bar po obrazovanju, objasne predsednici vlade da je od deficita u budžetu, da postoji samo jedna gora stvar, a to je suficit. To znači da ili ste loše planirali, ili ste to uradili zato što ne znate, ili zato što ste namerno hteli da slažete. A na repliku narodni poslanik Vladimir Orlić. Pa da bome, po starom dobrom običaju opet sve i svašta se čulo ovde, svega se mi naslušao smo. Ajmo u par reči ono što je najinteresantnije. Taj život u bajci. Ako neko ne želi da veruje u rezultate ostvarene u njegovoj rođenoj državi, ako ne želi da veruje ljudima koji te rezultate predstavljaju, ne mora, njegovo pravo. Samo nek objasni da je to bajka. Međunarodnom monetarnom fondu koji vidi te rezultate i o njima govori i piše. Neko objasni da je to bajka Svetskoj banci koja te rezultate vidi i o njima piše. Neko objasni da je to bajka Evropskoj komisiji koja vidi te rezultate i o njima govori glasno. Dakle, nek njima objasni da su svi oni potpuno promašili temu, da ništa ne razumeju, a da je on sam veliki stručnjak, mnogo veći nego svi oni zajedno. I MMF, i Svetska banka, i Evropska komisija. Ništa nije urađeno, to je sigurno 100% u pravu, samo su s neba pali tih 170.000 novih radnih mesta. I te desetine, mislim da je broj oko 90 novih fabrika i pogona u našoj zemlji u poslednje 3 ili 4 godine. To se prosto stvorilo nijotkuda. Niko ništa nije uradio, mi smo totalno nesposobni, ali eto, to se nekako dogodilo, htela sreća baš u naše vreme. Što se tiče ovih afera koje se pominju, nema tu nikakve razlike u nivou između ovoga sada i onoga što su pričale Dveri i svi ostali koji su se bukvalno služili štivom tabloida Milovana Brkića. E, to je taj nivo. Bukvalno taj nivo. Žao mi je, izađe čovek, da ga podsjetim, samo jednom je ovde doneo primerak kao korpus delikti da mi pokaže kako to sve što on priča, to negde piše. Pa znate u čemu? U jednom časopisu gde se na naslovnoj strani nalazi saopštenje za Vaskoliko pučanstvo da je neka tamo pevačica loša domaćica. E, to je taj nivo. Iako su to argumenti, svaka čast, da plus u budžetu može i ako se radi domaćinski i ako neko stvara i stiče, ne morate da razumete. Ali, kako je bio minus, to pročitajte u izveštaju vaših kolega, gde su sami napisali da ste svi zajedno krali, nameštali i ugrađivali se. Tako je bio minus, a kad nije tako, onda je plus. I završavam s ovim, gospodine predsedavajući, to ima neke veze i sa onim četinarima i nekim zimzelenim kategorijama. Kada se propada, kad počne da se liči na njih, znate kad list padne? Kad požuti.